Pressing. Pressing. Kakvo je zdravstveno stanje pirotskog zdravstva? Pressing. Doktor medicinskih nauka, hirurg Aleksandar Lilić. Prvi dobitnik priznanja ličnost godine u oblasti zdravstva. Povod, rekordan broj operacija na hirurškom odeljenju u protekloj godini. Rekordan broj ambulantnih pregleda bolesnika na hirurgiji. O tome u emisiji dr. Aleksandar Lilić. Prvi dobitnik priznanja ličnost godine u oblasti zdravstva u izboru slušalaca Radija Plus. Pressing. Gost dr. Aleksandar Lilić, jedan od 100 najboljih lekara Srbije u izboru časopisa Blic i prvi doktor nauka u opštoj bolnici Pirot. Ovoga puta iz perspektive načelnika hirurgije. Pressing. Sreda, 16. januar u 12 časova. Zdravstvena reforma. Kakva su prava pacijenata? Gde je mesto pirotskoj hirurgiji? Od kojih hiruških bolesti oboljevaju piroćanci? Da li raste broj malignih bolesti i kakva je svrha preventivnih programa? Da li je i zašto hirurgija avangarda? Koliko je ostalo humanosti u poslu? Da li još uvek vredi Hipokratova zakletva? Kakva je budućnost pirotske hirurgije i pirotskog zdravstva? Pressing. Sreda, 16. januar u 12 časova. Doktor medicinskih nauka, hirurg specijalista Aleksandar Lilić. 12 časova i 6 i po minuta. Evo sad ću biti iskren s obzirom da je u studiju jedan čovjek koga izuzetno cenim i ukoliko dozvolim mogu da javno kažem, smatram ga svojim prijateljom. To je dr. Saša Lilić. Sale, dobar dan. Dobar dan vam, slušalcima. Dakle, da bi ovo podigli na jedan nivo, ja ću se ipak obraćati da onako najzvaničnije, jer želim da ovaj razgovor ima onu notu i onaj ton koji smo želili da napravimo na samom početku godine. Zašto ste vi naš prvi sagovornik u emisiji Pressing? Obično na samom početku kada se srećemo, viđemo, ljudi prvo što kažu jedni drugima, to je želimo ti dobro zdravlje. Smatramo da je to preduslov svih preduslova, da je to deo nečega što je jako značajno da bi se do svega drugog mogli da stignemo. E sad, kad se govori o zdravlju, onda se naravno misli na pirotsku bolnicu, kad se govori o pirotskoj bolnici, onda se misli na hirurgiju. Kada se govori o hirurgiji, onda se pre svega misli na vas, a ja ću nasloniti sve ovo i na ono što je trenutno aktuelno, a zbog čega ljudi reaguju, to je da je u toku izbor ličnosti godine. Dakle, ja mislim da nismo pogrešili kada smo odlučili da prvi naš sagovornik u ovom serijalu Pressing budete upravo vi. Ja želim dobar dan, čestitam novu godinu i želim vam dobro zdravlje. Hvala vam, ja vam želim sve najbolje u nastupajućoj teškoj, ali ako mi učinimo možda i lepoj 2013. godini, a svim slušalcima pre svega dobro zdravlje. Upravo to, kad jedni drugima poželimo dobro zdravlje, onda nekako se razumemo potpuno. U svim drugim željama ima dosta toga relativnog, a to zdravlje je nešto što je osnova i našeg osmeha i rada i tako dalje. Kada ste se tamo nekada odlučili da budete lekar, šta vas je vodilo tome? Ja znam i vaše roditelje, znam kako su gledali na vas, znam kako su vas vaspitavali, znam kompletnu vašu porodicu kako je vaspitavana, tako da nekako je bilo normalno da budete tu uz nas u onom smislu koji je najznačajniji, a to je da se borite za naše zdravlje. Kad sam bio dečak, moji su roditelji bili prosvetni radnici u osnovnoj školi u Visočkoj Ržani i ja sam tada dobro radio matematiku, pa sam hteo da budem arhitekta. Ali je tamo radio jedan lekar, poreklom iz Konjica. To je bila stara, dobra, bivša ex-Juga, zvao se Rusmir Hadži Husejnović. Izuzetno inteligentan čovjek. I on je meni tada prorekao da ću ja biti lekar. Gledao me kako se igram i prorekao mi je da će to biti. Naravno, u to vreme adolescencije ja sam apsolutno odbijao da to budem. Šta će on meni
da govori šta ću ja biti, baš neću da budem to. I verovali li ne, ja sam se narednih 7-8 godina svog života intenzivno borio od ikakve pomisli da se bavim medicinom. Posle arhitekture moja sledeća ljubav je bila recimo žurnalistika, pa posle toga građevina ili tako nešto. I onda, kako to verovatno sudbina nalaže, negde pred kraj srednje škole pojavila se ponovo ta medicina, nijotkuda, i evo i dan danas je ovde i ni za šta na svetu se ne bi menjao. Dobro, ali ste sve ove ljubavi nekako nadopunili najvećom ljubavi možda, jer ste oženili, u braku ste sa najboljom pirotskom novinarkom. Da, to su dve stvari. Koje ja zameram što više se ne bavi direktno tim poslom, ali eto, makar na takav način ste dopunili to. Znate šta mi se sad desilo? Dok sam pričao ovu moju, deo moje prošlosti, shvatio sam jednu stvar, da sam svo to nekakvo građevinarstvo zapravo sublimirao u hirurgiji, koja je ništa drugo nego to. Tako je. A da sam onaj segment što se tiče žurnalistike, odnosno inarstva, dobio svojim brakom. I opet sam se nekako upotpunio na kraju. Jeste, ali s obzirom na to da je novinar, žena koja se bavi novinarskim poslom, obično dosta zauzeta, tako da ne znam, ta neka saradnja, kako je uspevala u početku, odnosno kako su Boki i Dimitrije to, jer su se sretali sa roditeljima. Da, da, znači, pogotovo kad neko želi da bude uspešan u svom poslu i voli svoj posao, kao što smo Ema i ja, ali mislim da smo iznad svega mi roditelji, i to je i odlika vaspitanja našeg kraja, našeg pirotskog kraja, na koji sam, čini mi se, posebno ponosan. Svi se ovde trude ipak da budu dobri domaćini i da porodica što manje trpi, i ja se nadam da smo mi u tome ipak uspeli. Naravno, imam jednog kolegu starijeg od koga sam puno učio, jedna od maksima koju mi je rekao, pošto je dosta stariji, ja sam tad bio mlad otac, rekao mi je: o čoveku, o uspešnosti čoveka sudi se isključivo po njegovoj deci. Ako su ona otišla bar pola koraka dalje od njega, znači da je uspešan. Tako da ja još uvek strepim, ali sve manje. Znači, kako dolaze ovi dečaci, mislim ipak da će to biti dobro. Pirot u ovom trenutku ima Tihu Todorović, ona je šampionka, ali ovi mlađi ne znaju da je Pirot nekada imao šampionku u streljaštvu, ona se zvala Emilija Lazarević, sada je Lilić. I pitam vas, znam da je Boža jedno vreme malo trenirao fudbal, Dimitrije onako izgledao visok, mogao je džigljev, mogao je da bude košarkaš, ali koliko znam, sada se bavi muzikom i naravno onako kao lep dečko, veoma interesantan gimnazijalkam. Oni su ipak otišli prema fudbalu i košarci, onoliko... Jel Bože još trenira ili slabije? Još trenira i njegov san o NBA ligi ga ne napušta. Bože? Da. Dobro, mada se žali, trener kaže, čas ga ima na treningu, čas ga nema. Je to zbog devojčice? Ne, to je zbog škole. Zbog škole. Dobro, evo, ja sam želio da, inače, to nisam rekao, u nekim situacijama u kojima smo onako se družili lepo, doktor Aleksandar Lilić je znao da predivno svira gitaru i da još lepše peva, to nismo odlučili ovoga puta da radimo, jer želimo da tema ipak bude nešto drugačija. Tako da, bit će prilike, mi ćemo imati, evo da znate, imat ćemo jednu emisiju u kojoj će dolaziti poznati ljudi, da ih pogledamo sa svih strana, da otvore svoje priče o hobijima i tako dalje, tako da vežbajte gitaru, zvaćemo vas jednog dana i za to. Ima dosta razloga zbog čega, rekao sam, vas zovem, ali počnemo, cifre su ponekada veoma jasne i one ne mogu, ljudi protiv ljudi mogu, ali protiv podataka se ne može. Rekordan broj operacija na hiruškom odeljenju glasa i informacije u protekloj godini, 1165, a dosadašnji rekord postavljen 2011. sa 1112 operacija. Rekordan broj ambulanskih pregleda od 12.605 i ukupno 2.000 lečenih bolesnika na hirurgiji. Kako vi, doktore Liliću, ovo komentarišete? Pa ja ovo komentarišem da smo mi verovatno onda ušli u Evropsku uniju. Znači,
ako pogledate sva sredstva javnog informisanja, sve televizije, radija i štampane medije, uglavnom pričamo o zatvaranju, o neradu, o vrlo malim procentima, o vrlo malom rastu i tako dalje. Ali eto, jedna od službi u Pirotskoj bolnici koja je netipična za Srbiju, a možda ipak tipična za te neke savremene tokove, ispala je hirurgija zato što je postigla ovakve rezultate. Ako njima, a ima ih još ovih pokazatelja, ipak dodamo jednu činjenicu da hirurgija u zadnjih par godina radi sa dva hirurga manje, jer nam se jedna koleginica udajom preselila u Beograd i danas veoma uspešno radi na Vojnomedicinskoj akademiji u Beogradu, na što smo jako ponosni, a jedan drugi naš kolega se vrlo, vrlo uspešno leči od jedne nezgodne bolesti i mi smo zajedno s njim srećni što je to tako, što je bolest pod kontrolom. Mi smo zapravo kompenzovali, četa mala, ali odabrana, kompenzovala je nedostatak dva svoja vrlo, vrlo važna člana i uspjela da postigne ovakve rezultate na koje smo posebno ponosni. Šta bih tu još dodao? Jedan od važnih pokazatelja jeste i smrtnost. Znači, ako već lečite, onda i kako lečite. Dozvoljena smrtnost u evropskim okvirima je do 3,5%. Na 2000 lečenih, mi smo ranijih godina, cifra se kretala između 50 i 60 godišnje. Ove godine mi smo prvi put imali 41, znači i smrtnost je najmanja. Tako da, generalno gledano, zaista možemo biti zadovoljni ovom godinom, odnosno možemo reći da je hirurgija ispunila i čak više nego ispunila svoj osnovni zadatak da brine o onom delu oboljenja koje muče populaciju naših ljudi u Pirotskom okrugu, a koja se jedino može lečiti operativnim putem. Ja sam nešto zaboravio, na takav način sam mogao i ja da se pohvalim Evropom, a to je da smo mi evropski radio u onom smislu da sada naši slušalci mogu da nas provere, da vide, vi ste dotarani, kravat, lepo izgledate, tako da mogu da nas gledaju preko interneta na našem sajtu i da pozdravimo sve one koji nas i gledaju i sve one koji nas slušaju. Malo pre ste rekli smanjeni broj, stalno postoji ta priča da oni gore u Beogradu ne znaju kako nama dole. Pa u tom smislu zna se ko odobrava, da li ćete primiti, nećete primiti, fondova, kapitacija, broj pacijenata i tako dalje. Jer s ovim timom koji ste imali, vi ste načelnik ovog odeljenja, uspeli ste sa dvoje manje da napravite ovo. Koji su optimalni neki podaci, brojke koje kažu da u Pirotu, u Pirotskoj opštini sa toliko i toliko stanovnika, ne znam, ako se krene, je li ima kvota nekih? Ima kvota, tako, ima da. Kvota, znači potrebno je na taj broj stanovnika, potrebno je da Pirotska bolnica treba da ima 10 hirurga. Pošto se brojka nekako smanjuje, znači naš je okrug bio nekad 110.000, pa sad manji i tako dalje, čak i cifra od 9 hirurga bi bila zadovoljavajuća, ali mi funkcionišemo sa 7. I sada imate varijantu da država priznaje 40 sati prekovremenog rada. To je ako je 9 izvršioca posla. Sa 7 mi svakog meseca imamo viška satnine. To na neki način... Jeste to ogleda kroz budžet? Ne, to se ne ogleda kroz budžet, odnosno to se, pošto 40 sati regularno plaća, sve ostalo se plaća, ali na neki drugačiji, daleko manji način. Ali jednostavno, mi smo videli situaciju da kada država ima para, sve je lako. I to su neke cifre za države koje imaju... Vi ste 1. januara po danu baš radili. U kojoj meri to sad direktno utiče na broj tih napornih dežurstava noću, na spremnost lekara? Radite jedan posao koji je otvarate nam telo. Upravo tako. Mi smo pre svega urgentni hirurzi. Znači, hirurg u bolnici sekundarnog tipa je pre svega urgentni hirurg. Znači, to su sva ona oboljenja koje moraju da se reše u narednih 5 minuta ili u narednih 5-6 sati, ne više. To su ta urgentna stanja u hirurgiji i to je ono što spašava glavu, to je ono što čuva zdravlje nacije. Ali isto tako, vi već sledećeg jutra morate da budete i takozvani elektivni hirurg, a to su bolesti koje se tokom dijagnostike polako u koracima
dođe se do dijagnoze, zatim se pacijent pripremi, to su veoma teške i velike operacije, i onda se radi i takav vid operacije. Ukoliko imate više dežurstava, naravno da se iscrpljujete, a to vam je prevashodni posao, i naravno da će onda pasti operativa ili kvalitet u elektivnim operacijama. Obrnuto, ako imate puno elektivnih operacija, onda u jednom trenutku mora da dođe do zamora materijala i da praktično vi na dežurstvima ne možete da date svoj maksimum. Zakon je to jako lepo propisao, ali nažalost prakse je malo drugačije. Juče kad sam tražio da se čujemo, da dogovorimo o neke detalje za danas, rekli su mi da ste ušli u salu i negde tek pola dva sam vas čuo. Imali ste 4-5 operacije. Ali to je jako naporno. Koliko vas radi? Silazi u rudnik, da tako kaš? Da, pa svi silazimo u rudnik. Nijanse postoje, znači neko nešto više, neko nešto manje, ali u proseku 140 operacija je onaj optimum koji hirurg godišnje mora da ima da bi bio u nekakvoj hiruškoj formi, hiruškoj kondiciji. Kao što a cifre i, kažu? A cifre kažu da smo svi na tom broju i čak mnogo, mnogo, neki i dosta više. Da. S obzirom ste vi bili saradnik direktora za naučno-nastavni rad, je li tako, otprilik se tako zove. Apropo ovoga što ste rekli, treba 9 ili 10, a ima 7. Kako situacija na ostalim odeljenjima Pirotske bolnice? Kako stojimo? Na nekim odeljenjima stojimo dobro, ali recimo biće isto veoma problematična situacija na odeljenju ginekologije, gde takođe godinama unazad se pišu zahtevi, ljudi odlaze u penziju, drugi će samo što nisu, ali novih prijema praktično gotovo i da nije bilo, tako da i ta ekipa koja ostane, a to će biti, mislim, recimo četvoro ginekologa, ja prosto ne znam kako će se ti ljudi izboriti, jer jednog ginekologa specijalistu, koga čak još više uvažavam nego hirurga, jer znate, ipak mi odgovaramo za jedan život u tom trenutku, a on odgovara za dva života. Za dva života, što je veoma, veoma teško i naporno. Ne možete dobiti takvog čoveka za 5 meseci. Ni za godinu, ni za 5 godina. Tek otprilike za 6-7 godina, znači specijalizacija i još godina dve posle specijalizacije. Ko što ne može neko da sedne da vozi avion tek tako, vozi u auto i sad će odmah, potrebno je da se ima zašto je to neophodno, još što kažete, vi u tom trenutku pacijent zaspi i kaže izvolite, ja vaš život predajem. Da. Evo šta hoću još da vas pitam, čisto mi interesuje, pokušavam da tako kažem širi krug slušalaca ovo razume. Vi zavisite od toga kako ministarstvo odreši kesu i kaže ove godine Pirotska opšta bolnica može da primi toliko i toliko. Evo sad, to je tema ispod ove teme, ali je tema. Opština je prošle godine plaćala desetak, ove godine će još toliko. Situacija ne znam kakva je na zavodu za zapošljavanje, da budem još jasniji. Tamo ima lekara koji čeka, ali kako čujem da se veoma teško stiže do specijalizacije. Veoma teško se stiže i do zapošljenja, veoma teško i do specijalizacije. A vama nedostaje, ne mogu da razumijem taj raskorak. Niko to ne može da razume, prosto, znači, imamo veoma kvalitetnu decu koja studiraju, upisuju fakultete. I to dolaze novi, mladi, savremeni koji... Izuzetni, znači, ponovo čini mi se posle izvesnog broja godina, onih kriznih godina, kada su bile i demonstracije, kada se štrajkovalo, kada se gledalo i kroz prste i studentima pogotovo i tako dalje, pa se čini mi se to odrazilo malo i na kvalitet ljudi koji dolaze. U zadnjih nekoliko godina dolaze ponovo generacije i u toj generaciji obavezno dvoje, troje fenomenalne dece, gde je prosto šteta da ih Pirot, da ih Srbija izgubi, ali onda kada posle takvog mukotrpnog rada oni sednu na biro i čekaju godinu, čekaju dve, mi bukvalno tu decu počnemo da prepuštamo Sloveniji, Nemačkoj. I ako recimo taj momak ili ta devojka koja je završila, sad hoće da specijalizira, čujem da je tu teško, da li su tu poznate, čuvene pirotske srpske veze ili ne znam šta sve, i onda se daju neke specijalizacije koje su relativne, koje nama možda su potrebne. Prokomentarišite mi to. Pa, znači, ja sad, problem, naravno, ja nisam više na poziciji pomoćnika direktora. Dobro, ali znate stanje. Ali znam to stanje i tada, kao i sada, iznosim, to nije samo moj stav, to je, mislim, stav svih lekara stalno zapošljenih
u bolnici, a to je da nema dovoljno sluha, da mislim da je centralizacija prevelika, mislim da je centralizacija... Prva rampa Pirot ili ne? Ne, ne, prva rampa je ministarstvo. Samo, prva i jedina rampa. Prva je. Nikada se nije desilo da ministarstvo dozvoli 2, 3, 4 ili 5 specijalizacije i da ih Pirot ne da. Mi jedva čekamo... Pitaju vas. Da. Pitaju za stav. Alo, Pirot, jel možemo damo specijalizaciju za to i to? Ne, oni početkom godine traže plan. I prave se planovi, ali ti planovi očigledno da negde završu u fiokama. I onda to ide dosta teško. I to je onda igra gluvih telefona. Onda zaista morate da uložite neverovatne napore, pa čak verovatno i lične kontakte direktora i tako dalje, da bi se došlo nekako do pomoćnika ministra ili mi, da bi vas saslušao i tek onda oni zaista kad uspete nekako da vas čuju, onda se nešto i desi. Ali bi Srbija morala da učini u svojim reformama to da se to mnogo lakše čuje. Još o kadrovima govorimo, pa ćemo, vi kad operišete, nemate priliku za time out, ovo je emisija gde ima prilike za time out. Interesuje me tu oko tih kadrova. Rekli ste, vama nedostaje 2 i tako dalje. Imate kolegijeme. Kakav je naš tim lekara koje imamo, specijalista u Pirotskoj bolnici? Gde bi još trebalo da se pojačamo, desni bek, centar, half, levi, half, šta nam treba? Da se vi recimo pitate i da vi gore kad odete bez kucanja možete kažete Pirot u narednom periodu potrebna su. Ja čujem sad da recimo nemamo nefrologa, da nemamo vaskularca, da nemamo prave, nego imamo neke navodno, čujem sa nekim... Pa gledajte da vam kažem, znači situacija je tu sledeća. Mi ne možemo da odlučujemo, sad već pričamo o subspecijalnosti. Da, sad o tome. Govorimo o kadrovima, razgovaramo u širom smislu. I pogledajte, kao što se stihijski radilo nekada... Ne, nama Piroćancima, izvinite, da, nama Piroćancima, potencijalnim vašim pacijentima, je značajno ko će ga uzeti u ruke. Razumete? Primjera radi. Ministarstvo je propisalo, recimo, da gastroskop ili kolonoskopija nije metoda koja treba da se radi u bolnicama sekundarnog tipa. To znači da bi svi naši pacijenti, recimo za kolonoskopiju, trebali da idu makar za Niš. U populaciji koja ima, zbog načina života, zbog smetnji i tako dalje, sa ishranom i to, ima značajne probleme sa debelim crevom, mi smo se prosto na neki način, ajde kažemo ovako žargonski, na divljaka izborili da se u našu bolnicu uvede kolonoskopija kao metoda. To je prosto, ne znam, nemam objašnjenja za to, dok u drugim zemljama imate varijantu da preventivni programi podrazumevaju da posle 50. godine ne možete da produžite vozačku dozvolu ako ne donesete uverenje da ste uradili gastroskopiju i kolonoskopiju. I tako se ljudi bore protiv raka želuca i raka debelog creva i postižu fantastične rezultate. Mi smo još uvek negde u tim nekim propisima, čini mi se, negde smo u 70. ili 80. godinama prošlog veka i tu negde mora da se menja, mora da se osavremenjuje, mora da se kupuje oprema. A oprema će apsolutno sama, bez ljudi ne znači ništa, ona podrazumevati i nove specijalnosti, subspecijalnosti koje će tu opremu upotrebiti. Setimo se samo, recimo, onog stava čuvenog da skener nije, a taj stav datira od pred 10 godina. Da. Negde tu 99. 2000. godine bi bio iznesen stav da skener nije potreban Pirotu. I da onaj koji smo kako kupili, da će ga uzeti, valjda pa smo hteli da organizujemo one demonstracije ispred tunela, da branimo naš skener i tako dalje. Danas je to najzad, ali trebalo je 10 godina da to bude potpuno rutinska. O tome ćemo kasnije da pričamo o opremi, gde smo u odnosu na druge. Za kraj ovo oko kadrova, koliko ja znam, cilj je naravno da svako savršava, da bude što jači, što uspešniji, da otvara prostore, da osvaja nauku. U Pirotu postoje 3 doktora medicinskih nauka, ispravite me ako nije tako. Vi, gospođa Stanković i doktor Denčić. U kojoj meri je to teško se stigne od toga? Jer to zavisilo da li će Saša Lilić da se odluči
da krene u osvajanje dodatno nauke ili zavisi od toga da kažu, a Piroćanci dostave me, ne može dalje. Ne, to... Ko odobrava to? To niko nije odobravao, znači to je sada, da kažem, naučno zvanje, to je onaj viši nivo posle diplomske graduacije. Dobro, ali meni je milo kad čujem, naravno, Pirot ima tri doktora nauke. To ipak zavisilo i danas, to zavisi od individualnih sklonosti, kao što i danas imate individualno da li će neko nastaviti master, što je nekad bilo magistarske studije ili ne. Ali znači, ja sam srećan i ponosan da je otprilike tu negde u mojoj generaciji dva čoveka, Srđan i ja, i Suza Stanković, koja je generacija okolo, vrlo smo bliski tu, da se tu našlo troje ljudi koji su malo dalje videli. A imali naznaka da neko hoće? Jeste čuli? Neko došao da vas pita, doktore, ja bih, koji je put i način? Nisam upoznat, ali bi jako voljeli ako bi se to nastavilo. Ja imam utisak da će hirurgija imati još jednog, to je Žarko Todorović, koji je bio sjajan student u vreme studija i koji je sad na specijalizaciji iz hirurgije, i mislim da je odrastao u takvoj atmosferi na hirurgiji da neće dozvoliti da i on ne izgura, nadam se bar, da neće dozvoliti da i on ne izgura tu jednu titulu, i onda bi se tu jedan divan kontinuitet na hirurgiji samo nastavio. Ali nadam se, nisam upoznan za druge službe, ali mi prosto željno iščekujemo, jer smo nas troje mislili da smo svojim primjerom. I upravo, gledajte, kad smo magistrirali, onda je Piro dobio posle nas još šestoro magistara. I to je bila fenomenalna stvar, a onda smo mi otišli korak dalje, doktorirali i nadali se zaista da će se... To je stepenik. Da, to je stepenik. I to je najviši stepen i nadali smo se da će neko krenuti. Za sada nema indicija i to je možda i odraz stanja, odraz ove krize koja predugo traje, možda nemaštine, možda hipokrizije, možda opšteg pada ambicije u celom društvu, te depresije. Što može da bude veoma opasno. Što može da bude i opasno, da. Dobro, doktor Ilić, malo ćemo da odmorimo, kafa se ohladila, vi ste malo čas sa grofom dogovorili šta ćemo slušati, ima da vam neću izgleda omogućiti da mnogo pesama čujemo, jer nadolazite mi svaki dan. Dakle, slušamo jednu od melodija koju ste vi odabrali, a potom nastavljamo o reformi. Pressing. 24 minuta, dragi slušalci, do 13 časova. Moj dragi gost je dr. Aleksandar Lilić. E sad to moram da kažem, prvi dobitnik priznanja ličnosti godine u oblasti zdravstva. Sad smo malo razgovarali u izboru slušalaca radija i žirija novinara. Inače, dr. Lilić je jedan od 100 najboljih lekara Srbije u izboru časopisa Blitz i prvi doktor nauka u opštoj bolnici. Čuli ste malo pre, imamo ih sada troje. O kandidatima za ličnost godine i o tome koliko ljudima znače priznanja. Ćemo malo pri kraju u opuštenoj situaciji da govorimo i o tome, ali ajmo na zdravstvene reforme. Razdvojeno je opšta bolnica, dom zdravlja, bolnica sekundarnog tipa. Kako vi kao proizvođač, da tako kažem, gledate na sve to? I da li ste osetili jednog trenutka da li je to neko vas malo kao pitao ili oni gore kako ga preseku tako bude? Da. Stalno smo se pitali da li je tu uključena struka. I kad god bismo u našim krugovima proverili da li je neko iz struke, niko se... Da pitam ja da li je uključena struka. Izgleda da nije. Mi smo trenutno u nekoj fazi koju čini mi se da mogu da nazovem papazjanijom. Između ostalo, ako posmatrate filozofsku postavku našeg zdravstvenog sistema, trenutno mi smo ni na nebu, ni na zemlji. Očigledno je da je Srbija ušla u kapitalizam i tu nema govora. Sve ono što se izdogađalo od 5. oktobra i posle 5. oktobra otvorilo je vrata kapitalizmu i to je jedan društveni sistem koji očigledno morao da prođe kroz ovu zemlju kad tad da bismo eventualno krenuli napred. Čitava industrija, način finansiranja, sve što plaćamo, sve je danas kapitalističko u Srbiji. To vidimo. Tako je. Ali je zdravstvo ostalo socijalističko. Kupujemo socijalni mir. Tako je, zdravstvo je moralo da ostane prve dve, tri godine, slažem se, znači da ostane, jer koja će vlada poslati negativnu poruku da ne brine o zdravlju nacije? Ali gledajte, to već predugo traje, znači način razmišljanja o finansiranju, o potrebama i tako dalje, praktično se ništa ne menja u zdravstvu iz 90-ih godina,
To u jednom trenutku će dovesti do ozbiljnih posledica, zato što sve drugo što se postavlja pred zdravstvo jeste kapitalizam. Znači, situacija da pacijent mora da ima svoja prava je kapitalistička. To je ono, profesionalni zahtevi, amaterski uslovi. Apsolutno. Znači, mi smo prepisali iz američkih filmova da, kakva prava treba da ima pacijent, ali nismo mu rekli i kakve obaveze mora da ima. Nismo mu javili kakve obaveze mora da ima, jer on ta prava ima u sistemu u kome izdvaja 10, 15, 20 hiljada evra godišnje. A mi to moramo da postignemo u sistemu u kome pacijent izdvaja 250 najponižavajućih evara u Evropi, samo mi i Albanije. To znači... Ja vas gledam i ne mogu da verujem, evo, prosto mi je stao dah. Tehničke mogućnosti. Medicina je davno prerasla u tehničku nauku. Zapravo u trenutku kada se vezala za tehničke nauke, medicina je znatno napredovala od one srednjovekovne medicine koja se bavila čak i melemima, pa čak i travarenjem i tako dalje, i postala zaista jedna veoma egzaktna nauka. Znači, nekada je bilo u hirurgiji otvorit ću te pa ću vidjeti šta će biti, danas u 95% slučajeva vi pacijentu nacrtate i koliki će biti rez. Jer tačno znate šta mu operišete, jer vam je ono tamo na skeneru, magnetnoj rezonanciji, kolonoskopiji, gastroskopiji i tako dalje, nacrtao... Sve podatke dao. Dao u milimetar, sve tačno, i verujte mi, to je prelep osjećaj kad znate tačno šta operišete. To je medicina danas postigla zahvaljujući tome što se vezala za tehničke nauke. Ali svi ti tehnički pronalazi, sva ta tehnika je izuzetno skupa. Moj dragi prijatelj profesor Pavle Kovačević, evo vam primjera jednog, iz Sremske Kamenice, imao je letos grupu studenata internacionalne razmene u Sremskoj Kamenici, pošto je on kardiohirurg, pričao im je o budućnosti. To su bila deca iz regiona. I završio je svoje predavanje tako što je rekao da je budućnost u robotici i da onaj Da Vinci robot već uveliko radi kardiohirurške operacije u svetu, nažalost, da će ovde kod nas to već potrajati. I onda se iz zadnjeg reda stidljivo digla jedna ruka i kolega mladi lekar iz Rumunije, iz Konstance, je rekao, znate, mi u Konstanci već imamo Da Vinci. A onda su se digli još dve ruke, dve koleginice iz Plovdiva, i rekle, znate, i mi imamo Da Vinci. Onda se javio kolega iz Atine, iz Grčke, i rekao je, i mi imamo Da Vinci. I nekada onda se niko ne javi iz Srbije. Niko se ne javi iz Srbije. Ne, mi kažemo da je to naša daleka perspektiva. Sećamo se vremena kada smo i mi studirali 80-ti, kada su Grci dolazili ovde kod nas u Niš, u Beograd, da uče dobru, jako dobro postavljenu u evropskoj klasi medicinu. A danas praktično oni već nama polako mogu da drže predavanja samo zbog toga što znam su... I ovi Afrikanci su jedno vreme stalno bili tu. Evo, to je recimo... Dobri, kako vi sad objašnjate to? Gde je problem? Država nije... Pa problem je u društvu... U sistemu. Zato što sistem je... Lekari ove zemlje dobro znaju gde žive. I odlično su delili sudbinu svog naroda. I 90. godina, kada su radili za marku ili za dve marki, kada su razumeli najveću inflaciju na svetu, i onda kad je bilo bombardovanje, većina nas su postali ratni hirurzi, ratni lekari, svi smo bili mobilisani, da. I niko se nije bunio oko toga. I danas mi razumemo da plate naše ne mogu da budu kao u Sloveniji 7 ili 8 hiljada evra i tako dalje, ali ono što ne razumemo, a to je naše iz godine u godinu sve veće i veće tehničko zaostajanje, pa čak i za onim umerenim zemljama Evrope s kojima smo se nekad, nismo se ni poredili. Doktore Ljeliću, stvarno provejava u ostalom u motu sve ove naše priče, je to zdravlje. Čovek pre svega, čovek koga znamo ili ne znamo, naš brat, komšija ili neko koga nismo videli, a za čije se zdravlje borimo. I sad ništa nije preče, ništa nije značajnije od toga. Slušajući vas, ja se sada pitam, veoma često vidim ovi Turci prave spisko i vode naše ljude rade operacije glave, je li tako? Moje pitanje je, ajde sad u srpskom zdravstvu, recimo ponekad se objavi informacija, čitao sam juče,
a da mi to nije rešeno, ja bi tamo na skener stiglo tad i tad i tako dalje. Što se tiče visokih tehnologija, gde smo u srpskom zdravstvu, pa da se svedemo na ove naše pirotske uslove. O tome smo pre neki dan kod vas u kancelari razgovarali i vi ste mi tada rekli dosta toga. Pa jeste, znači, što se tiče tehnologije i srpsko zdravstvo u odnosu, recimo, evo na Tursku, gde mi se sećamo vremena, znači 80-ih, 70-ih godina, kad smo zaista za Tursku bili visoko razvijena i tehnološki i medicinski zemlja, mi smo sada, eto, vidite, došli u poziciju ne samo, rekao ste, neurohiruške i kardiološke, odnosno kardiovaskularne operacije. Da, u detalje ne ulazim. Naravno, s obzirom na profesore, govorimo primjer, i na naše stručnjake koji ovde ostali su i ovde rade i tako dalje, na neki način ponekada deluje ponižavajuće to što deo pacijenata mora da ode tamo. S druge strane, stvaraju se nekakve liste čekanja. Znači, sistem organizacije zaista nije dobar i tu nešto mora da se menja, zato što u fazi onog socijalističkog zdravstva, koje je očigledno bilo sjajno. Nažalost, tako je. Očigledno je bilo sjajno, da. Ali je, zahvaljujući uslovima, okruženju i tako dalje, i ono moralo da se menja, mi još uvek crpemo ipak nekakve rezultate iz onog sistema, a ovde se još uvek nismo dobro snašli. Još uvek stvari nismo postavili. Imam utisak da previše smišljamo toplu vodu, da je zaista bilo, ja mislim da mnoge su zemlje, pre svega skandinavske zemlje, prepisale puno toga tada, jer su mogle ekonomski, prepisale puno toga iz našeg onog zdravstvenog sistema. A s druge pak strane, ja sećam, Michael DeBakey je bio čudo. Mi sada takvi ili slične, što se kadrova tiče, što se struke tiče, što se pametnih ljudi tiče, mi ih imamo. Ali očigledno da, što se tiče tehnologije, tu ne možemo da završimo posao. Primera radi, ja ne znam ni jedno dete koje je otišlo posle studija u Sloveniju ili u Nemačku ili u Britaniju ili u Ameriku, najređe, ali recimo, a najčešće ipak sad već Slovenija i Nemačka, da se vrlo lako nije snašlo u tom sistemu. Ja sam imao tu privilegiju i tu sreću da par puta preko stipendija takođe vrlo aktivno radim po nekoliko meseci u tom sistemu. Bili ste i u Nemačkoj. Mnogo je nedelja dana. Ne mislim da se hvalim i često se pitam da li je to bio san ili realnost. Sećam se jedne desne hemikolektomije, prve koju mi je profesor Becker dao u Gettingenu i pustio me da odradim, a on mi asistirao. To je jedan profesor koji je bio nominovan za Nobelovu nagradu, izuzetno elokventan, izuzetno široka ličnost u svakom pogledu, opšte kulturna na kraju krajeva. Operaciju je završio jednim štosom, rekao je, izvinite, a koga ovde treba da uči? Naravno da sam ja od njega, ali mnogo toga naučio, ali on meni dao jedan kompliment da sam operaciju odradio civilizovano. Dakle, onako kako to radi hirurg na mom nivou i u Nemačkoj. Meni kao Piroćancu je važno da imamo takve ljude u koje ćemo biti sigurni da će uraditi ono što treba uraditi da bi se pomogli. Da, pa gledajte, znači, recimo, primjer radi, Ivan Ilić, naš neurolog, je takođe dobio stipendiju i takođe bio u Gettingenu. To su veliki stvari. Vrlo slična su njegove iskustva iz oblasti neurologije. Izuzetno je prošao. Jedan naš ortoped, Bojan Vidanović, je bio na klinici u Minhenu, isto opet preko stipendije. Fantastično je prošao. Prema tome, u tom smislu, znači, ne samo deca koja se završila fakultet, nego i naše mladi specijaliste u vreme kada odu, zaista potpuno mogu da pariraju stručnjacima iz zapadnog sistema. Ali gde doživimo poraz? Kada ovde vama treba da napravite, recimo, stapler anastomozu na debelom crevu, ja imam jedan stapler, jedan broj. Ako se uhvati, dobro je. Ako ne, ja moram to da radim ručno. Što produžava operaciju. Šta znači, objasnite praktično? Pa, to je mašina koju je tehnika izmislila, koja vam skrati operaciju i učini vam je lakšom i skrati je za
35 do 40 minuta. I ako možete u konkretnom slučaju... I ako se uhvati taj jedan broj, kao i naši ortopedi... A takvih ima više, a mi imamo samo jedan. A kad odete u Nemačku, oni vas pitaju, da li želite marke ove, marke one ili one, da li želite sa srebrom ili ne, da li želite sa onim titanijumskim čipovima ili ne, da li želite broj taj, vi ne znate šta da odgovorite. E sad, obično kad uključujemo jutarnji program doktora Rašo Ilića, pored ostalo uvek pitam ima li nešto novo kada je tehnologija u pitanju. Čisto me interesuje, drago mi je, evo sad ćemo kupimo, evo imamo, e gde smo tu? Pa tu... Skener jedno vreme, imali smo nešto, pa radio, nije radio, rezonanca, ne znam, ono, ove laparoskopske sad se rade kako treba, možda sam laik, onda ono za snimanje, mamografija i tako dalje, vidim B92 juri na sve strane. Kako situacija kod nas, gledano kroz ovaj vaš rudarski posao? Situacija je takva da je, recimo, negde 2007. 2008. 2009. bilo nešto više donacija, nekih kredita i tako dalje, i da je tu došlo opreme, pa da je opet nastupila nekakva kriza i godine zatišje, ajde da tako kažem, kada gledamo da osnovno poslovanje bude onako kako treba, da pacijenti ne kupuju ništa, da plate budu u redu. Ali eto šta ja mogu na primjer da kažem, a to je da propratili ste i videli da je, mislim, negde početkom jula meseca ovde u Pirotu bila u poseti češka ambasadorka. Tako je. I koliko ja znam, definitivno to ulazi u završnu fazu, to će biti jedna značajna donacija za operacioni blok. Eto, o tome mogu da pričam. Znači, najnovije lampe, jer su ove stare 22 godine, otprilike su jačine ovog svetla koje sada gledamo u vašem studiju. A ovo nije neko svetlo. To nije dobro, tako je. A ovo će biti najsavremenije lampe, najzad jedan iskorak, možda ne 20 godina unazad, nego prevazilazimo te i još 10 godina unapred, novi stolovi, novi laparoskopski stubovi, nove elektroresekcijone jedinice koje bi malte ne bile na nivou lasera, i to je nešto što mi u operacionom bloku željno očekujemo, jer bi to već bio nekakav napredak. To je ulaganje od možda pola miliona evra, i zamislite, ali to je ipak i za našu bolnicu i za naš grad pa i za našu zemlju u ovom trenutku cifra san snova, a eto, imali smo sreće da nekako ta donacija dođe do nas ovamo, i da se ne deli na manje donacije nego kao celovita, da takva dođe, i mislim da će to njena realizacija u narednom periodu, ne znam koliko će to trajati, neće to odjednom baš doći, ali će ipak dolaziti sukcesivno, i tekako uticati na poboljšanje kvaliteta rada u operacionom bloku. Mi smo počeli pričamo o pirotskoj hirurgiji, nastavljamo, nikad se ne zna da kusnemo drvo, da li će i ko od nas leći na taj sto i biti pod vašim rukama, ali ono što me interesuje, operacije su različite, zahvati su različiti. Da li u nekom trenutku kažete, evo šta ja sad tu da uporedim sa ovim, jao, ima boljih mikrofona od ovih. Kakva je tu situacija što se tiče ovih težih operativnih zahvata, imate li to što je potrebno? Da, imamo, znamo i za bolje, ali i taj osnovni minimum imamo, ali često se pred nas postavlja zahtev da sa minimumom ostvarimo svetske rezultate, i mi se trudimo da to tako je. Dobro, ali to jeste dobro čuti, ali u praksi to ipak nije tako. Ne može uvek sa malim da se napravi veliko. Ne može, zato što često vi na tenderima morate da naručujete najjeftinije konce. Mi sada u jednom trenutku kao tipični Srbi, ako bismo naručili... Ja kao pacijent hoću skupe konce. Kad gledate koliko je potrošila bolnica, vi kažete, opa, koliko su oni dali za konce. Kad gledate ovako, kao tipičan Srbin, zašto su kupovali najskuplje? Ali kad se desi situacija, ne do Bog, da se nekome radi o glavi, i kada čak i kvalitet, ne čak, nego i kvalitet konca, a tu ima velike razlike, odlučuje o tome da li će nekako progurati, jer često naši ljudi dođu ne u zadnji čas, nego u čas posle zadnjeg časa, i kada sve to odlučuje o ishodu njegovog života, onda oni kažu, a zašto nisu kupili najskuplje konce?
Eto, to je otprilike ta jedna šizofrena situacija o kojoj sve vreme otprilike pričamo. Da. Mi smo pomenuli u reklamnom spotu da je pirotska hirurgija imala tu neke havarije, ovi posljednji rezultati govore da, da je sada mnogo bolje. Dakle, da kažemo i o tome gde je mesto u okviru ECM-a, gde ste u srpske hirurgije? Negde 98. godine pirotska hirurgija je se ustalila. Tada je na čelu hirurgije bio pokojni naš šef, doktor Živojin Žika Denčić, da, a mladu generaciju je predvodio Mića Marković. Bila je tu i ta starija generacija, mi smo bili kao mlađa generacija. Spoj mladosti i iskustva je doneo zaista jedan veliki iskorak i veliki prodor pirotske hirurgije u okvirima srpske hirurgije i mi smo postigli jedan vrlo visok nivo. Negde tada inaugurisan je prvi primarius na hirurgiji, to je bio primarius Miće Marković. Srđan Denčić i ja smo magistrirali u to vreme, pojavljivali smo se na svim domaćim i na mnogim evropskim kongresima, pisali bez čega radove, ne može i bez čega ne može, apsolutno. Znači samo iskustvo nije dovoljno bez znanja, odnosno mislim da je na prvo mesto znanje, a zatim iskustvo. Međutim, mislim, negde tu 2003. 2004. godine došlo je do velike smene generacija, došlo je i do smrtnih slučajeva, penzionisanja, doktor Mića Marković je otišao u privatnu praksu i tako dalje, i to je bio jedan prilično jak udar na hirurgiju, trebalo je sve to izdržati. Zatim smo imali o čemu smo pričali na početku emisije, ali evo u zadnje dve godine polako, ali sigurno, se ova ekipa koja radi nekako ustabilila, zaista, vratio se taj timski duh, nismo žalili više za prošlim vremenima, nismo žalili što nas nema više i tako dalje. Imate nekoliko mladih ljudi sad oko sebe. Jeste, dobili smo specijalizanta doktora Vladu Đorđevića, koji se za sada zaista pokazuje izvanredno, dobili smo pomoć u sekundarcima i to nam je već olakšalo da bar u svakodnevnom radu možemo najzad ponovo da dostignemo taj nivo laparoskopskih operacija, da polako vraćamo na ono zlatno vreme i da, nadam se, za ovu godinu počnemo po prvi put da razmišljamo i o novim metodama. Znači, te 3-4 godine... Recimo... Pa, u laparoskopskoj hirurgiji zaista ima puno, to je na kraju budućnost hirurgije, tu nema govora, to počeš i od hirurgije slepog creva. To je bez otvaranja. Praktično, sa otvaranjem, ali kroz one, kroz rupičaste otvore, tako je, ta trauma posle puno znači pacijentu i on se daleko brže oporavlja. Znači, tu ima puno mesta da u mnogim oblastima, takođe u hirurgiji kile, pa u hirurgiji dojke, debelog creva i tako dalje, da ovo što sada mogu da kažem, postigli smo jedan izvanredan nivo, da to klasično dobro radimo, da polako počnemo da zamenjujemo minimalno invazivnim metodama i upravo nabavka ove opreme i formiranje jedne samo laparoskopske sale uz polako konstituisanje dovoljnog broja hirurga, odnosno tima, dovoljne veličine, da tako kažem, bi trebalo sada ponovo da otvori vrata u tom pravcu. Vi ste sekundarna bolnica, tako je. Šta je moje pitanje sledeće, da li je moguće smanjiti broj tog transporta, ja opakuj ga Niš, ja opakuj ga Beograd, da zaokružimo sistem ovde? Da. Po mom dubokom uverenju, a to nije posljedica toga što radim... Ako želite, proširite temu i na ostalo odeljenje, ako ne, neka bude samo na hirurgiju. Šta hoću da vam kažem? Znači, zaista smatram da zdravlje jedne nacije drže bolnice sekundarnog tipa. U perspektivi mora da se jača preventiva, u perspektivi mora da snaži primarna zdravstvena zaštita, u perspektivi, i to će biti sjajan pokazatelj, ali u ovom trenutku i u zadnjih 20 godina, 30 godina, zdravlje nacije se čuva u bolnicama sekundarnog tipa. Znači, kada se uklješti kila, kada prsne slepo crevo, kada dođe do infarkta, kada dođe do gušenja kod astmatičara i tako dalje, u tom trenutku nema klinike i nema primarnog nivoa. Tu čovek preživljava ili ne preživljava.
Znači, i to je 90% kompletne patologije. Ali koliko sam razumeo, čak i da treba da se ide dalje, vi tu treba da uradite sve ono što je potrebno kako bi bili sigurni da ćete poslati čoveka koji će živ stići tamo. Mi smo tu insistirali na tome da ova država jednoga dana mora da prepiše sistem iz neke visoko razvijene zemlje i da nakon toga propiše šta će, šta mora da radi bolnica sekundarnog tipa, a šta ide prema tercijalnom tipu, odnosno prema kliničkom centru. Onda da osposobi tehnički i kadrovski, jer to je njen zadatak, da to mora u Pirotu da se radi i dalje, da na vrlo kulturan način, u današnje vreme mobilnih telefona, interneta i svega, napravi link da ja mogu lično da se vidim sa kolegom sa klinike. Mi, u ovom trenutku Pirot je ponosan da taj odnos ima sa neurohiruškom klinikom u Nišu. Bravo, ali da? To je lični kontakt gde smo mi između sebe prepoznali tu potrebu. Danas, praktično to izgleda kako? To praktično izgleda danas da neurotrauma ili neurohiruški pacijent, dobro, iz Pirota potpuno biva sagledan ovde. Skener je ovde urađen, on je intubiran, venska linija, sve najavljen. Dežurni hirurg se čuo sa dežurnim neurohirurgom, već mu je pročitao nalaz. Dežurni hirurg je spremio ekipu ako je to potrebno i on zna gde će pustiti rez u trenutku kad ovaj čovjek, a pazite, sutra kad bude gotov autoput, mi ćemo biti predgrađe Niša. Tom neurohirurgu će biti potpuno svejedno da li pacijenta transportuju, ne znam, sa Durlana ili iz Komrena, ili ga, to je 6-7 minuta razlike samo. I mi, to je recimo jedan predivan primer, imamo isto tako sjajan primer, na primer, sa gastroklinikom u Beogradu. Što se opet svodi na lični kontakt. Znači, niko u Srbiji, kad pacijent požuti, zato što je kamen upao u žučne kanale i začepio ih, znači mi se čujemo sa njima, pročitamo nalaz, napravimo konsultaciju i pacijent iz Pirota sanitetom odlazi sutra, na primjer, u 9:00 njega čeka mesto za ERCP, odradi se i on se vraća bez zadržavanja, ili ako je bolest teža nego što se predvidelo ovako, onda on ostaje tamo. To su primjeri sporadični, to je perspektiva. Znači, u ovom trenutku bolnice sekundarnog tipa drže opšte narodno zdravlje, pritisak je na njih da se što manje šalje u bolnice tercijalnog tipa, što nije moguće. Znači, postoje određene bolesti koje zahtevaju multidisciplinarni pristup, pogotovo subspecijalistički, jer je tana na nit. To, time ne mogu da se bave, to je da kažemo onda priučena stvar. To mora da ide na kliniku. Doktor Ilić, ja namjerno kažem doktor, obično mi za lekare kažemo doktor, i lekari su lekari, vi ste doktor nauka. Radni naslov ovog razgovora bilo je zdravstveno stanje pirotskog zdravstva. Pre nego krenemo na zdravstveno stanje Piroćanaca, u pet rečenica, posle svega ovoga što ste rekli, kako procenjujete, kakvo vam je, kakvo nam je zdravstveno stanje? Rekli smo koliko zavisi od države, koliko od nas, i tako dalje. Rekli smo koliko zavisi od države, a nismo rekli baš do kraja koliko zavisi od nas. To mi recite. Znači, moramo da budemo kritični pa da kažemo da ipak, verovatno, plate koje 7 godina nisu pomerene u zdravstvu, pa zatim tehnički uslovi o kojima smo već pričali i tako dalje. Mi želimo, evo sad ću da vam kažem, samo dve stvari. Mi želimo da ovaj radio, nemojte se urediti. Može se uredi više doktor Ašilić nego vi. Mi želimo da pokrenemo kao B92 u nekim relacijama tamo, da pokrenemo akciju, da se kupi posteljina, bizarna stvar, i da se kupe ona kolica koja su 90% ne može da se vozi. Dakle, to tako, samo sitni detalji, neću nabrajam. Pa to hoću vam kažem. Neću nabrajam. Da, recimo, u onim predivnim hodnicima tamo gde sam prolazio, vidim gore kaplje, stavlja se ne znam šta i tako dalje. Znači, moramo da priznamo da i mi negde moramo da nađemo malo motivacije, malo više motivacije kod nas, i da neke stvari ipak zavise i od nas samih, i da tu mora da se radi na tome. Ali generalno gledano, kad ste me pitali gde je Pirotska bolnica i gde je Pirotska hirurgija u okviru Srpske, ja mogu da kažem, znači, da sam 5-6 godina proveo na funkciji pomoćnika
direktora za stručna pitanja, da sam sarađivao po tom pitanju sa puno bolnica i da... Dobro, vi imate konkretne rezultate, u vrhu ste bili. To se merilo na kraju krajeva i koliko god da mi, a veoma često, ružno mislimo o sebi samima i što kaže, najteže je biti pop u svome selu, znači naši Piroćanci obično nisu zadovoljni bolnicom, obično nisu, ali onda kad im se, znači to je situacija, ja ne znam ništa, nisam bio tamo, nemam nikakva iskustva, ali to ništa ne valja. Onda se desi situacija. Ne, ja govorim o ovim, ovo su bizarne stvari. Naravno, naravno. Ali onda se desi ipak situacija takva, zdravstvena katastrofa neka koja se završi odlično, onda odjednom idemo u drugu stranu, onda sada pišemo ode radosti i tako dalje, ili doživimo da odemo na neku kliniku gde vidimo totalni haos. Užas, totalni skoro... haos i onda kažemo ne, ma bolnica nam je zlatna. Znači, bolnica nam je dobra, pokazatelji koji može služe za to, pokazatelji kažu da u srpskom zdravstvu stojimo u vrhu, znate, postoje dve kategorije bolnica, velike i male bolnice u Srbiji, prema broju stanovnika koje zbrinjavaju. Pirot bi trebao da bude među male bolnice. Da. Ali se Pirot još 90-ih godina, zahvaljujući načinu poslovanja i kvalitetu rada, kvalifikovao da bude zadnji u velikim bolnicama. Da. To što je preskočio to i što je privilegija biti među 22 velike bolnice, u daljem toku Pirot je uspeo da iz toga izvuče maksimum i da se plasira i da drži među pet najboljih velikih srpskih bolnica. Da. I to je trenutno realnost. Realnost je da nismo najbolji, realnost je da ima mesta za poboljšanje, taman posla kad bismo rekli ne, to je vrh. Možda se to jednog dana desi i to bi bilo prelepo, ali to trenutno nije tako. A što se tiče pirotske hirurgije, u okvirima srpske hirurgije, upravo glavni i noseći rezultati koji su bolnicu kvalifikovali tako visoko, jesu upravo rezultati u oblasti hiruškog sektora. Sad ćemo o nama, o pacijentima. I pre toga samo moram ono poznato pitanje, mada ne znam koliko je iskorišćeno pacijentova prava, tamo postoji čovek, ponekada nam zasmetaju ponašanja. Znate u vojsci kako je, sa generalima i pukovnicima je najlakše, najteže je sa ovim, sa sitnim čvarcima. Tako da i u bolnici, recimo veoma često zna medicinska sestra, časti su zecima da bude nekorektna i tako dalje, pa onda idi se žali ili ne znam kome, ali u datom trenutku kada je čoveku teško, on je došao tamo zato što mu je teško. Hoću da spojim to sa ovim pacijentovim pravima sa te strane, kao čovek kod iskustva kome je stalo da se ne ruži ugled, kako razmišljate o tome? Pacijent je morao da dobije svoje pravo. Tu nema govora. Znači, to od nas niko ne spori. Mi sporimo što pacijent nije sa uputstvom za prava dobio i uputstvo za svoje obaveze. Obaveze, da uz. Šta hoću da kažem? Mi smo prava na naš najbolji način zloupotrebili. Pa, na primjer, vi imate šećeraša, kome je rečeno, vi imate šećernu bolest, ne smete da jedete to i to. Imate prava da 2-3 puta godišnje proverite vaš šećer. Ako šećer divlja, imate pravo da tražite, da zahtevate da legnete na interno odeljenje, da vam se uradi profil, da se koriguje vaša terapija koja očigledno nije adekvatna. Ali on je samo čuo da ima pravo. Pa se večeras na rođendanu najede torte, jer pobogu on je živa duša. I onda sutra trči i posle svakog rođendana i posle svake proslave i posle svake nove godine, a imamo ih, dao Bog, imat ćemo ih još i tako dalje, on onda ujutru trči da proveri koliki mu je šećer, pa koliki bi bio normalno, i tako troši sredstva dragocena za nekog čoveka koji bi možda trebalo veštačko srce, ili odnosno trebala transplantacija, pardon, srca ili bubrega ili jetre ili veštački kukovi, nešto što je vrlo skupo, ali ljude posle vraća u normalni životni i radni proces. Da. Znači, primjera radi, a narušuje svoje zdravlje. Tako je. Mi smo niko od zdravstvenih radnika nikada neće osporiti da pacijent mora da ima pravo i da mora da zna koja su to prava, i kad god su ona narušena, mi smo živi ljudi, u radnom smo procesu, niko nije idealan, kad god se neko malo zaboravi, tu je zaštitnik
da ga podsjeti. To je sasvim, sasvim u redu. Ali moraju prvo da se ispune neke obaveze da bi se mogla da ostvari svoje pravo. Doktor Ilić, ajmo sad da pokušamo da napravimo neku širu dijagnozu nas Piroćanaca. Mi obično govorimo da imamo dobru klimu, da smo na dobrom mestu i tako dalje. U ovih 20 godina svašta se desilo, padalo je sa neba sve i svašta i tako dalje. Kako je, i što se tiče pozicije hiruških bolesti, a i ovako, čega najviše poboljevamo? Skoro pre jednu godinu ili dve dana pisao sam neku studiju o tome, baš na tu temu. Ovo je važno posebno da čuju Piroćanci. Naravno, da smo mi, na primjer, u prošlom veku, posle Drugog svetskog rata, jako puno još uvek oboljevali, recimo, od infektivnih bolesti, od malarije, umirali od proliva, od šigeloze i tako dalje i tako dalje. Maligne bolesti se vrlo retko spominju. Prosječni životni vek je jedva dostizao 60 godina, nije bilo saobraćaja, nije bilo siromašenog uranijuma, način ishrane je bio sasvim drugačiji i tako dalje. Promenila se struktura, poboljšali su se uslovi življenja, od jedne skromne bolnice sa 5-6 lekara, od jedne vrlo skromne zdravstvene kulture, gde su se ljudi uglavnom nisu ni javljali, nego umirali kući onako u mukama i tako dalje, došlo se do toga da Pirot ima modernu bolnicu, ima modern dom zdravlja, ima hitnu pomoć za urgentna stanja i tako dalje i tako dalje, da je industrija se poboljšala, zapoštenost, životni standard je otišao značajno i posle 50 ili 60 godina sada mogu da kažem da je struktura bolesti potpuno, ali potpuno drugačija. Nekada se umiralo od jeftike, od tuberkuloze, samo tako se umiralo, mladi ljudi, danas je to veoma, veoma retka stvar i ja, koliko znam, a mislim da ne grešim, da Pirot ima, jer se jako lepo družim sa ljudima sa pneumoftiziologije, da Pirot ima najmanju incidencu obolevanja od tuberkuloze u Srbiji. To ne znači samo da dišemo možda i najbolji vazduh, nego da ipak i standard u ovoj opštini nije tako loš, a isto tako i da služba pneumoftiziologije koja ih poziva preventivno, radi sa njima i tako dalje, da sve to prilično dobro funkcioniše. Gde smo loši, gde je zabrinjavajući? Zabrinjavajući je izrazit porast malignih oboljenja, posebno su porast u karcinom dojke, karcinom pluća, karcinom debelog creva, na urogenitalnom sistemu takođe. Ajde odmah tu da stanemo, karcinom dojke. Promukli smo govoreći preventiva, mamografija i tako dalje. Ajmo svemu o tri i taj da unesemo i ovaj ton preventive. Da, preventiva je značajna. Spojite jedno i drugo i onda objasnite. Naravno, naravno. Preventiva je značajna zbog preživljavanja. To je ono što pacijentu prava. To preventiva ne može da se kontroliše. Tako je. Preventiva ne može da odluči da li će neko da oboli od raka dojke ili ne. Ali preventiva će usloviti da se taj proces na dojci uhvati veoma rano, gde je prognoza daleko bolja. Šta, u čemu se to recimo ogleda? I to su odlični pokazatelji. Naprimer, petogodišnje preživljavanje 70. godina od raka dojke bilo je oko 5%, pa se povećalo negde do 15%. Danas petogodišnje preživljavanje, danas 75% žena sigurno preživi 5 i više godina. Ali ima više. Ja vam govorim čemu je doprinjela preventiva. Takođe, sada pokušavamo da utičemo na zdravstvenu svest, da ako možemo da smanjimo spoljašnje faktore rizika koji dovode do toga da se smanji broj. Spoljašnji faktori. Da, međutim, znači to je način ishrane. Kako vi sada u ovom trenutku, u ovoj krizi, da ljudima za način ishrane potreban standard? Tako je. Potreban je standard. Vi u ovoj situaciji kad pola privrede ne radi, vi jedete najnekvalitetnije samo da bi se nekako zasitili, što se kaže. To je skopčano sa standardom. Da, ne pričam znači o svim onim. Dobro, to je prva bolest. Druga? Rak debelog creva. On je takođe... Isto dajte element preventive. Apsolutno, znači preventiva je kolonoskopija, mi smo je uveli, tu je FOP test koji naš... Čim primeti? Čim primeti grupu simptoma. Grupu simptoma. Mi smo nekada učili, kad sam ja učio medicinu, krv, sluzu, stolici. Danas je to već kasno.
Znači, danas su to, ako čovjek ima preko 45, odnosno 50 godina, iako su to grčeviti, režući bolovi u visini pupka, ako je to smena zatvor proliv, ako su to neke prolivaste neobjašnjive stolice, makar da je to i nervozno debelo crevo, ta osoba bi trebala da dobije FOB test, da dobije pregled stolice u higijenskom zavodu, i ako je, pogotovo ako je tu sve u redu, a on ima proliv, obavezno kolonoskopija. Ta osoba će recimo na kolonoskopiji naći nervozno debelo crevo. To je tip ličnosti koji tako reaguje. Ali ona je narednih 5 godina potpuno zaštićena od raka debelog creva, i mi tu sada recimo u saradnji sa našim onkolozima, sa kojima također veoma, veoma tesno sarađujemo, i oni zaista sagorevaju na tom poslu, moram priznati, i tu je i Udruženje za borbu protiv raka koje se zdušno truži da što veći broj predavanja održi. Mi prvi put možemo da vidimo posle pika od 50 obolelih na godišnjem nivou da ta cifra postepeno pada, i ono što je još lepše, da dolaze pacijenti u B1 stadijum oboljenja, to znači dovoljna je samo operacija, ne treba ni zračenje, ni citostatika, i ta se osoba može smatrati čak izlečenom. Treća bolest. Prema tome, naravno, kardiovaskularno oboljenje. To su mi još uvek, to je ubica broj 1, znači zakrčenje na krvnim sudovima srca koje uzrokuje kasni infarkt, zakrčenja na krvnim sudovima mozga, uopšte generalno gangrene koje dolaze kod nas, onda tu je i dijabet. I znači sve su to... A šta je tu, kako tu naći preventivu, na koji način tu delovati, tu je stres jedan od faktora. Jedan od faktora, tu je... Tu je način ishrane. Da. Tu, međutim, opet, ako gledamo u ukupnom preživljavanju, životni vek i u Srbiji se povećao kod žena na 76, kod muškaraca na 74 godine. Mi smo taman dostigli svet, to su podaci, svetski podaci od pre 10-15 godina, ali svet se sada pomerio već na 80. Na 80. Što znači da preventiva, ali i medicina kao nauka, koja leči ove bolesti, ili ih bar održava i zalečuje, očigledno da je životni vek od 50 i 60 otišao na 74, to je prosečno preživljavanje u Srbiji. Uspešnost lečenja zavisi od faze u svakom slučaju. Apsolutno. Znači, to je prvi postulat, što god ranije, uspešnost lečenja i prognoza je daleko bolja. Moram da vas pitam, vi imate onaj napis na zelenim majicama, da je hirurgija avangardna. Kako gledate sad na to? Vi imate timove, to je timski rad. To je timski rad. Tu ne može niko da vuče sam. Hirurgija je timski rad. Da. I s druge strane, hirurgija... Tu ću da spojim odmah, dodaću i Hipokrata i humanost. Dajte mi taj element sveukupno. Vi ste ovako poznat kao smiren, plemen čovjek koji lepo razgovara sa ljudima, koji nije drzak kad dođu pacijenti, za razliku od nekih drugih. Služite kao dobar primjer, ne zato što ste mi gost, ali čini mi se da je to pravilo ponašanja, da je to uslov svih uslova. Kod vas u bolnicu ne dolazimo, slavimo rođendana. Naravno, mi smo toga svesni. Zašto je hirurgija avangardija? A mislimo da jeste, i to smo stavili, prvo to su zelene majice, shvatili smo kao jednu vrstu naših dresova, pa naravno smo onda i neki slogan koji će nas okupljati. Prvo zato što smo počeli prvi sa uvođenjem novih metoda, pa je hirurgija prva dovela konsultante... I moje pitanje, u čemu je tajna svih ovih uspeha? Tako je, pa je hirurgija dovela prve konsultante sa Vojno-medicinske akademije, kasnije su počeli i drugi, pa smo onda počeli prvi da pišemo radove u toj količini. A to je šteta što se stalo sa Vojno-medicinskom. Samo da vam kažem, znači, kakva je situacija. Onda smo nakon toga dobili prve magistre, kasnije prve doktore nauka, i znači, hirurgija je jedina služba u bolnici koja je za sada ima doktore nauke, to ima i dva, a nadam se da će ih biti i više. Pa je onda hirurgija prva uvela televizore u svoje sobe za pacijente, jer znate, kad po ceo dan u krevetu ležite sami sa svojom bolešću, to baš i nije dobro. Znači, prošli smo kroz svet, videli kako to rade u nekim razvijenim zemljama, i onda smo to primenili. I iz tih i mnogih drugih razloga, možda niste znali recimo, ali lekari hirurgije su dobrovoljni davaoci krvi. Pre neku godinu za Svete Vrače ceo kolektiv, svi ko su sišli na transfuziju,
i onako kolektivno dali krv. Mi smo ljudi koji trošimo krv, ali mnogi ne znaju da smo ljudi koji dajemo krv puno puta i posle teške operacije, zato što je započeo porođaj, a nema te krvne grupe, a znaju da smo mi ta krvna grupa, zovu nas i mi, ako smo operisali 4 ili 5 sata, idemo tamo, legnemo i damo tu krv. Pre 2 ili 3 godine kolektiv hirurgije je skupio sredstva i jednog dečaka iz osnovne škole 8. septembar, čiji roditelji nisu bili u mogućnosti da ga pošalju, jednog divnog dečaka, nisu bili u mogućnosti da ga pošalju na rekreativnu nastavu, mi smo to učinili. Zatim, evo sada, videvši da kakva je situacija, bliži se zima, ćevad je bila strašna, okupili smo se nekako, pozvali ljude dobre volje, da kažem, sponzore, ajde, dobro, u današnje vreme, i zaista kupili smo ćevad za naše pacijente, da bi ovu zimu nekako prezimili, jer očigledno da država nema sredstva, a možda nekad nije baš sve ni od države, nemam pojma, ali u svakom slučaju, mi još uvek pokušavamo da se ponašamo u skladu sa Hipokratovom zakletvom. Često se više vidi kad si umoran. Kad vidite da kolege nisu, vam puknu da kažete, alo kolega, ajmo da... Vam smeta kad vidite da su malo nezainteresovani? Naravno, pa da kako. Ponekada... Mislim, a svakome se to desi, ali pogotovo neke generacije lekara u ovoj bolnici koji su učili od velikih imena i doživjeli ono klasično medicinsko obrazovanje i shvatili Hipokrata u najboljem smislu te reči i dan danas apsolutno, što kaže, utiču na mlađe, i to je nešto što se na kraju prenosi. Svaka služba ima neku svoju atmosferu, da. Mislim da stariji to prenose na mlađe, i hirurgija, kako lekari, a isto tako moram da istaknem i sestre na hirurgiji, žive za hirurgiju, ginu za hirurgiju, zaista smo se formirali kao jedan dobar tim, kao jedna dobra ekipa, i ja posmatram i samo gledam kako ove starije obučavaju mlađe da što češće budu uz krevet. To je dobro kako načelnik ili kapitan ekipe hvali svoj tim. Sad ću vas pitati, vi ste hirurg, lično pitanje, ja ću ovako, s obzirom kako vas doživljavam, da ste u najboljim godinama, u svakom smislu, pa i u ovom kada je u pitanju vaš posao kojim se bavite. Kao zreo čovjek, kad pogledate na vreme koje dolazi, mi sad govorimo kako je Pirot grad koji ima budućnost, jer smo na dobrom prostoru, sa mnogo toga dobrog. Pirotsko zdravstvo ima budućnost. Pirotsko zdravstvo ima budućnost, tu zaista ima izvanrednih mladih kolega koji sa nesmanjenim žarom i sa izuzetnom stručnošću pokušavaju da održe nivo. Neki od njih su bili nominovani i od strane slušalaca ovog radija, koji odlično pokazuju i znaju da sagledaju šta je dobro. Neki su samo bili nominovani, neki su dobili... Neki su prošli, neki ušli su, u tri, kandidati su ozbiljni. Ja što se Pirotske bolnice tiče, zaista da ne uvredim i da ne zaboravim nekog, i zaista imam divnu saradnju sa svima njima i zaista imam izuzetno mišljenje o njima. Tu je recimo mlađi kolega Dejan Veličković, koji više nije ni mlad kolega, koji pokušava dole na prijemnom odeljenju da održi jedan visok nivo uz lekare, saradnike njegove dole, to izvanredno ide. Tu je, malo pre sam rekao, kolega Ivan Ilić, neurolog, koji takođe na izuzetno visokom nivou obavlja svoj posao. Nedavno nam mladi je došao... lekari sa Mirjanom Mančić se izuzetno bore u hitnoj pomoći, nije teško baviti se tim poslom. Tako je. Upravo iz hitne nam je recimo na anesteziju sada, na specijalizaciju došao Moma Bojkić, jedan izvanredan dečko koji je i u hitnoj pokazao maksimum, a evo ga, gledam ga i sada, to je zaista pravi potez. Znači, dolaze naslednici dobri. Pogledajte, recimo, na rengen je došao naš kolega Igor Jovanović od pre nekoliko meseci. Ja odgovorno tvrdim da nivo čitanja skenerskih i svih ostalih snimaka, njegov nivo čitanja je u klasi profesor. Doktor Ilić, sve ovo što ste rekli, ja ću da razumijem i kao poruku Piroćancima. S obzirom da imam jedno pitanje koje je van ovog, a interesantno je i aktuelno, čuvam ga da i to,
formulišite kratko, neće da bude stereotip sad kao aha, doktor Ljubić, očekujem vašu poruku, ali neko razmišljanje po svega ovo što ste rekli. Pa, znate šta, prvo, moramo da verujemo u sebe. Moramo da verujemo u sebe. Drugo, da ne donosimo olako ocene o nečemu čemu nismo. Ako se ja ne bavim novinarstvom, previše velika sloboda... Ovo može bude pirotska poruka, naravno, ne samo poruka vas tako je, kao tako. Lekara. Znači, mnogi ljudi veoma lako donose, ne znaju koliko sati, koliko energije stoji... O svojim ljudima, o našim ljudima, malo ih poštujemo. Naše ljude prvenstveno smo skloni da ocrnimo, a svi drugi na prvi pogled su fantastični, tek kasnije usledi korekcija. Skoro sam gledao jedan film i tamo je bila jedna divna, divna pričica. Ja sam ispričao mojima pre jedno mesec dana za dan hirurgije. To je bila njima poruka za ovu godinu, a evo, to može da bude i poruka našim slušalcima i našim građanima, jer je stvarno univerzalna. U jednom vigvamu u plemenu Apača stari poglavica je pušio lulu, a njegov unuk se igrao. I igrajući se podigao je pogled, pogledao u dedu i rekao: deda, šta je to život? Stari poglavica je bio jako zadovoljan time što njegov unuk ima tako suštinska zanimanja, prosto je bio oduševljen pitanjem. I u tom oduševljenju spremio se da mu da jedan elegantan, sjajan odgovor, ali tek onda je shvatio da je to nemoguće. Da on ne može u jednoj ili dve rečenice, da je to preteško pitanje, šta je to život. I onda mu je rekao: ti si veoma mali da bi shvatio šta je to život, reći ću ti otprilike ovako. Život je neprestana borba dva vuka. Jednog crnog, a to je ljubomora, to je zloba, to je osveta. I jednog belog, to je humanizam, to je dobrota, to je ljubav, to je praštanje, to je pomaganje drugima. I tako celog, pričajte, celog života. Sjetio sam se da nešto nađem, sad vi pričate, ko će opustim, jer smo dobili nešto interesantno apropo ovoga. I nastavite. Onda je poglavica bio veoma zadovoljan svojim odgovorom, jer je smatrao da je na najbolji način objasnio detetu šta je to život, ali je mali još jednom podigao pogled i pitao ga: ali ko pobeđuje u toj borbi na kraju? I onda je poglavica dunuo dim iz svoje lule i kratko mu odgovorio: onaj vuk koga hranimo. Prema tome, moja poruka svima nama je zapravo: ajde da počnemo najzad nekako da hranimo onog belog vuka. Mislim da će stvari i početi da budu drugačije i izgledati drugačije ako se tako najzad nekako budemo ponašali, jer čini mi se da zadnjih godina to nije slučaj. Dragana Dinić, Piroćanka koja živi u Beogradu, da. Predsednik udruženja Piroćanac. Tako je, šalje nam veoma često neke poruke. Slušajte, ovo je recept Mike Antića za uspešnu godinu. To sam jutros dobio. Uzeti 12 meseci, dobro ih očistiti od gorčine, sebičluka, cepidlačenja i straha. Svaki mesec pažljivo iseckati na 30 ili 31 dan, tako da je zaliha dovoljna za godinu dana. Dalje, svaki dan posebno ispuniti nadevom od 1/3 rada, 1/3 duševne vedrine i 1/3 humora, uz dodatak 3 kašike optimizma, 1 kašike strpljenja i prstohvata takta, tu masu preliti obilnom ljubavi. Gotovo jelo ukrasiti buketićem sitnih pažnji i servirati ga svakog dana sa obavezom vedrine uz šolju dobrog osvežavajućeg čaja. Miroslav Mikantić. To je bio Mikantić. Eto, to je fina jedna poruka koja mi je legla na ovo, na ovu anegdotu. A sad, apropo toga da ste vi visočani, pravi Piroćanac, kažu visočani su posebno inteligenti, pametni, nemojte se praviti važni. Vi ste kao Piroćanac koji je želeo da afirmiše pirotske vrednosti. Mi znamo o Kačkavalju, znamo o Ćilimu. Vi i vaši prijatelji, Momčilo Đužić i vaš
On je vama... Marijan Savić, da. On je vama... Cimer iz Studenskih dama, a Bađa sad. Bađa, je tako. Dve sestre Srećnice. Vi ste pokrenuli sa pirotskom peglonom. Malo čas se upravo se kolega Ljubiša Stojanović vratio sa konferencije za novinare. 2. februara će biti. Sad se nešto modifikuje. Vi ste bacili seme, podigli, napravljeno ono što je potrebno i bez mnogo ambicije i suete. Ostavili prostora da sada opština i turistička organizacija nastave priču. Želim tu da čujem vašu poruku. Da, pa ja moram da priznam da sam ponosan što sam... Ovo je još jedna dimenzija vaše ličnosti kao Piroćanca koji želi dobro svom gradu. Idete na utakmice, navijate, volite, ne znam, dosta toga pirotskog, pa vas u tom smislu podstičem. Mislim, gađate me u srce, na isti način razmišljam kao vi. Ja kažem vam, ponosan sam što sam bio deo tima koji je pokrenuo nešto u godini kad se čini mi se ništa nije dešavalo i kada smo čekali da padnu pečeni pilići negde iz svemira, da nas neko trgne ili šta ja znam, mi smo pokrenuli jednu inicijativu da vidimo kako će se, zapravo da pirotska kobasica koju smo mi godinama sami sebi prodavali, da najzad izađe na svetlo dana. I to je bio taj nekako, da kažem, početni cilj. Zamajac, koji je vrlo, vrlo brzo postignut, a već sledeće godine to je, moram da priznam, prevazišlo sva očekivanja, ne samo Piroćanaca, nego i naša kao inicijatora i organizatora te akcije i tako dalje. To je zapravo promovisalo čitav kraj. Svi izveštaji koji su otišli su tako da je ni u jednom nije stajalo škrti Piroćanci iz Vica, Šojići koji udaraju na Č i tako dalje i tako dalje. Svi su izveštaji otišli da ovaj vredan, izuzetno pošten i radan narod iz svojih škrinja izvadio je još jedan neverovatan proizvod u vreme kad se mislilo da više ništa novo ne može da se izmisli i tako dalje i tako dalje. I Pirot je opet bio na naslovnim stranama da je u krizi bio nov. Kao što je uvek bio i to su uvek radili neki drugi ljudi. Eto sad mi smo u tom trenutku bili ti koji su to nešto pokrenuli. S obzirom da je prošle godine to doživjelo toliko veliku ekspanziju, ja sam već pred kraj video, s obzirom na posao kojim se bavim, a to je hirurgija, da to više nije spojeno. I da to jednostavno na kraju prevazilazi elemente prodajne manifestacije i da to zapravo polako prerasta u jednu turističku manifestaciju od koje će imati koristi i taksisti i ljudi koji imaju pansioni, prenoćišta i pirotske kafane i prodavci peglanih kobasica i stočari i tako dalje i tako dalje. I koja definitivno promoviše grad toliko da može vremenom da se pretvori zaista u nešto što parira leti Guči, na primjer. Ne da liči na Guču, nego jednostavno da bude, da traje 2, 3, 4 dana i tako dalje, ako se pravilno vodi. Sa nekim pratećim manifestacijom. Tako je, iz tih razloga, znači, bojao sam se da, s obzirom na obavezu u bolnici, s jedne strane, ne napravim grešku u poslu koji mi je iznad svega. I da drugo, možda ne postanem kočnica daljem razvoju ovog prvenstva. I ja sam se odmah posle ovog drugog svetskog prvenstva povukao, s moje strane ostaviši deo ideja koje sam ja u sve to uneo, a naravno da je to samo deo, jer su ih unosili svi, da ipak su one gradske na kraju krajeva i da sad treba neko da ih dalje unapredi i iskoristi. Ja sam isto juče čuo, znači to je turistička organizacija, što ima logike, turistička organizacija, moram da priznam da u jednom ili dva kontakta koje sam imao sa sadašnjim direktorom turističke organizacije, ja sam prijatno iznenađen kako on gleda na svoj posao kojim se bavi, za koji je stručan. Taj dečko ima ideje, ima inicijativu i ja njemu i njegovim saradnicima želim samo napred. To je za mene bilo veliko iskustvo, a ja ću svakako kao gost i dovesti još puno značajnih gostiju mojih prijatelja u Pirot. Važno je da postoji sada priča oko koje
mogu da se okupe u sve to, kažu, u stvari ne kažu, prošle godine sam probao praviti dobru peglanu kobasicu, tako da ćete imati svoje lično zadovoljstvo. Za neki 15 minuta Ljubiša Stojanović je bio na konferenciji za novinare, pa će Piroćanci moći da čuju šta je tamo rečeno, a ja se vraćam vrama. Doktor Ilić, verovali ili ne, sad tipu je prošao, ne znam koliko traje jedna teška operacija, ovo nije bilo teško, ovo je bilo predivno raditi, jeste i naš posao stresan, prosečan vek je neki 42, ja znači živim, mene Bog časti sad za ovo što radim. Hvala vam lepo što ste gostovali, hvala što smo Pressing u ovoj godini započeli temama zdravlje, jednim gostom sa kojim mi naravno možemo u svakom trenutku da se pohvalimo van Pirota. Hvala vam lepo, vidjet ćemo se, nadam se, i razgovarati tamo za neki mesec ponovo sa još nekim novim detaljima, sa nekom informacijom da je stiglo nešto novo, da sada nešto lakše i brže operišete, da su smanjili neki procenti nekih bolesti. Znači, ono što mi je jako drago, a to je da ako smo ovu godinu počeli sa ovom emisijom, a ona govori ipak o nekakvim nadprosečnim rezultatima, neka cela godina i ovom radiju, a i ovom gradu bude takva, neka smo povukli nogu, a ono što je meni ostala žal i gde smatram da je slaba tačka hirurgije, to je zato što nas nema na kongresima, zato što ne pišemo radove i nismo uveli neke nove metode u zadnjih par godina, pa bi jako voleo da možda na jesen mogu da gostujem i da i tu slabu tačku sa dolaskom ove opreme i sa popunjavanjem kadra, što će nas omogućiti nam da možemo da idemo u svet, da odsustvujemo, jednostavno da odsustvujemo, ovo je vojnički posao, da mogu da onda dopunim ovu priču, jer ovo je slabo mesto u toj priči i da onda kažemo da ta priča sad praktično i nema slabih mesta. Doktor Ilić, ja vam pružam ruku, hvala vam lepo za razgovor. 26. u 18 časa u sali Kluba Vojska ćemo zajedno aplaudirati vašim naslednicima, ljudima za novo vreme. Hvala vam. Vojstvom, svi predlozi su fenomenalni, kogod dobije, grad se može ponositi njime, jer slušam kako teče čitava kampanja, to su pravi primjeri dobrih lekara. Ljudi za novo vreme. Hvala mnogo, dragi slušalci, bio ovo doktor Aleksandar Lilić, Piroćanac, dovoljno.